Voditelj Darko Tanasijević je sa nominovanim Lazarom Čolićem Zolom i Inom Reisinger krenuo u sportsku salu, gde se odigrala ovonedeljna igrica, a kasnije i objavilo ko napušta Belu kuću. Pošto pobednika u igrici nije bilo, nikome nisu duplirani glasovi. Jedan ima 19%, dok drugi ima 81% glasova. Ina napušta zadrugu, rekao je Darko, a Ina se pozdravila sa zadrugarima i krenula u studio kod Dušice Jakovljević, a mnogi nisu očekivali da će Ina imati ovoliko glasova. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.